Srle i Pajče. Što sam srećan! Bufalo, Bili! Znaš, Srle zlobo, ipak nam je drago što si se vratio. A šta je? Zar me ne prepoznaješ? Srle? Ne izgledaš najbolje. Šta se desilo? Sve je počelo kad mi je lekar preporučio da promenim klimu i idem na zapad. Čeki pokvarenjaci idu na odmor. Izabrao sam i savršeno mesto za to. Bufalo centar za odmor. Jedno od najekskluzivnijih odmarališta na zapadu. Bazen, sportski tereni, a tačno je u srcu zemlje Bivola. Ali kad je voz stigao, nisam mogao da verujem svojim očima. Hej ti, probudi se! Zdravo, ortak! Ja sam Krele Ćopa i baš lepo što si došao u naše čuveno odmaralište. Zovu ga Mali Las Vegas. Nešto si mi poznat, možda iz crtaća? Boga mi čudan si ti meni, ortak. Skrati govoranciju za doček. Ovdje piše da imate bazen. Gde je? Eno ga tamo, vidiš. Dobro, pametnjakoviću. A gde su sportski tereni? Ne vidi se odavde, ali tu je teren za golf. Kad god hoćeš, na raspolaganju ti je naš Bufalo golf sa 18 rupa. Evo štapovi, auto za prevoz, lopte. Nek ti je sa srećom. Ja sam Krele Ćopa, žabac sa divljeg zapada, ali ni pištolj, ni konja nemam ja. Iskreno da kažem, posao mi je loš. Kad ja skuvam kafu, gosti ne traže još. Ici di baba, ća. Ne! Sad ćeš da probaš moju kafu, ortak, da znaš koliko ima vitamina. Ima odmah da budiš kao nov, ako uspeš da popiješ. Mnogo si slab, treba ti nešto jako. Valjda nema ukus kao što miriše. Ili ti kafu njušiš ili piješ? Prokleti bedni pustinjski pacove. Vidiš šta mi učini ta tvoja kafa. Vidi ima cipele bez prstiju. Evo je još smešnije. Žabac bez mozga. Donesi mi nešto da se presvučem. I požori! Hoćeš li možda opasač? Da, pa da bude pravi talični tom. Meni više ličiš na njegovog konja. Vidi mi, dobila je 2 keca. Idemo već jednom, baš mi se igra na tom terenu. Šta li je to? Zvuči mi kao bivo. Izgleda kao bivo. Smrdi kao bivo. Pa to je stvarno bivo. I to neki veliki. Neka, skresnut će ja njega. Izgleda kao da je već to neko obavio. Ja vidio ovo, pravi kaubojski šešir. A ko si sad pa ti? Ja sam Bufalo Bili. Džiha, konjiću, džiha, konjiću, jipi, jao, bang, bang, gde su indijanci? Džiha, odoše tamo, kabojka, jipi, Ortak, kada je krenuo preko granice, zaustavi ga! Uhvatit ću ja njega između Rio Grande i Santa Fe. Sva sreće da sam te uhvatio, ortak.
Napustite kanap! Ne čujem, šta si rekao? Napustite kanap! Ovo je prava stvar za tebe, ortak. Došlo! Tiha, konjiću, ibi jau bebeng. Gde su indijanci? Tiha, gde? Odoše damo, kamu kaj bi ua. Kad je posljednja ti mali vrače? Dosta je bilo. Hajde izlaziti bivolji izrode. Jao. Izvinite, ali ja žurim nešto da properem. Ortak, evo sveže kafe. Beži prolaz! Piši kad stigneš. Zato sam ovako rastrojen. Slušaj, Đole, tebi treba šoljica dobre vruće kafe. Evo, stiže kafa. Ne, Petlon! Pustite me! Ne mogu više, poludeću! Mislim da ćeš morati sam da je popiješ. Šta ti je? Pa da mi se oduzme i druga noga. I'm slop along Catskill, the time of course. I don't got a pistol and I don't got a horse. To tell you the truth, business is slack. I punch the kettle and they punch me back. Chili bum bum cha cha cha.